Ti si po tome čak i udarao. Da, ja sam stisnuo dva survival. Jedan recon i sva basic. Da. Da. Okej. A ništa, ja sam to. Pa kad mi budete nešto htjeli. Profesionalac, samo što je ušao u igricu. Pa nisam ni ja, ćeš iskren. Mislim da ja tu Panther klasu čak i nemam. Pa da, od kad sam uzeo igricu za ovaj sharpshooter na tu, znači šta, drugo ništa. Pa šta, 3 sata, to je ništa u ovoj igrici kad nisam ni igrao. A da. Pa gledaj, imam ih i... Da, pa da vidiš. Popšuo si da Bog da. U piški.
White solid uopće nije bijelo, znaš kako mi to nervira, kad mi piše white solid da niđe bijelog nije, nema. Jairo Pandemo. Mokraća out. Pa da vedeš. A ne znam, 0-3 KD je baš dobar stat. Radije ću sabotažu igrat nego ovamo construction stanje. Da, sam isto stisnu tu sabotažu. Baš se žele eliminirati, može se jebat. Pa nije problem u eliminaciji, problem je u mapi. Dobro, ovdje bi se još možda mogli i snaći. To je moje područje. Doduše ne ovako neizgrađeno, ali... Ogromna. Viš piše 1.49 u Šparu u Sloveniji. Alpsko. Da. Jesam se zajebao, uzeo sam krivi. Krivo fucking modelo sam uzeo. Opet bombu bacam. Mene jebe to kojiš. Skočio dalje. Ne, falio sam ga. Gdje ti je štek, lubanjo? Gdje još imaš? Tip te pušao, jebote. I got you. Fuck, I'm idiot.
ovaj tip nema pojma igra, toliko sam gubio. Koliko si loš prijatelju moj. Vidim ja jednoga na nasipu vamo. Okej. Da, i ovaj drugi je, da, oba dva su, jedan je lijevo. Falio sam ga dva puta, sam ga falio. Ne vidim ih sad. Aldi. Tip mi je digao tu dron negdje blizu, jebote. Stavio sam si red dot jebote umjesto... A ja sam na third person i drugčije, ne moraš ovdje igra baš na ciljanje. Okej. Vidim ga jebem. To će ona i biti, da. Kod mene je neđe. Ne, to ovaj put sa snajperom na neku temu. Ubio me, tu je iza kutije. Ove, agregata. Ubio si ga, bravo. I jedan tip od mare. A ono imaju neftini mlijeko im je euro, ali to je neko čpara. To jest istina, da. Vidim, dvojica su tamo. Evo još jedni. Tu je jedan. Znači držat ove ga što je si ga šmrknuo na oku. Znači, da to je gore tamo na kući. Tip je tu blizu mene. Ubio sam ga. Ostoje znači samo onaj tamo iz onega kamera, evo ide dignut onega gore. Idem, pušam to. Uteko je iza kućice. Tu buba, iza treba biti. Okej. Vidim ga i ja sada. Ne
Opet je iza kućice. Tu ti je iza tega treba biti. Da, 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 da. Pa gledaj, jedan asist. Experience level 27. Neki kredit, nešto 217. Me je dobio sam 1000 kredita. Još malo pa ću imati gili glavu konačno. Oko 100 godina. Treba mi samo 10.000 za nju. Ej, nema više JFK, a? A ne, ne. Evo, jogurt euro i 20, dobro, doduše neki šparov, neki poznat. Brandirano. Da. Evo Dukat, Dukat, dobro, to je 330. Evo ga, Dukat Ja litra, imam 5 euro kuna na 49. ćirilici što piše na njima. I 5 kuna u papiru i kunu od olimpijskih igara. Imam ono 25 kuna. Kovanicu. Kovanicu za 4. Mi smo, moj matičac, su imali te dvije kovanice od 25 i nestale se neće. A gledaj, nisam ni... Nisam ni ja nešto bolji. Da, tako se i meni čini. Sure, sure. Ja ne znam gdje se oni mogli nalaziti, to je najveći problem. Gledamo, ne vidim je. Uf, to je baš jebeno. Gdje smo ja i Majro? Ti, pored mene! Dok sam se ja okrenuo, dok sam ja naštimo, sa sreće da ovaj... da nije vidio ništa. Kurac gijeli, obučen sam u crnu, bio sam na škalama. Ok. Tu, tu je jedan bio. Pucaj po bubi ili po dronu. Ne, ne puca po meni. Bravo. Onda čujem nekoga po reče da neđe ođe. Ovo je kamen, jeben ti majku.
Zato što... Tip je kod mene tu, u gore. Okej. Okay. Sve živo sam isfaljivo. Kod bube gore, još uvijek. Na drugom katu od onog tamo, da. Ubit će me ko zeca, stari, moram reloadat. Napuni mi tu prokletu pušku već jednom, molim te. Hvala. Da. Kurt. Dobre. Kurt Russell Crowe. Jebote, led. Kompa, more, neću da napunim pušku, jebote, led. Sreća imam ovaj gili, pa sam se izgubio u onoj visokoj travi. Da, da. A ja u znanju... E, ova dva što sam ubio su baš... Da, a ja u znanju ne ubijem nikoga. No, pa gledaj. Neko je rođen za ovakve igrice, šta? Ni to mu ne bi trebalo predstavljati problem. Ma sve je meni problem. Tebi je najveći problem, joystick, drugo ništa. Kad sam došao ja kod tebe? Da, kod mene, stari moj. To je Kurt jebote. E, pa zaboravio sam. Dobro, ubijen je. A komu je kriv što je bio, da ne treba? Evo, markiran sam, neko me vidio. Ti je ti bio jebote? Iza leđa. Gle ga tamo, vidiš ga. Kod velike. Dajte mi moment. Ako može neki pingić ponovo, to bi bilo lijepo. Okej. Okay. Tu unutra je, tu da se mota, e tu okolo biš ga možda čak i vidio. Vidi, gledaj sad, gledaj sad, čekaj, samo sekund, sad gledaj, sad gledaj. A da, popeo se gore, pička. I leže. Bravo, Maro. Pazi, oni te cilje od gore na krovu, na vrhu. Pa da, to nisi ti. Ne može mene vidjeti uopće. Ubio ga je, bravo, neću. Nije mene mogao vidjeti sigurno, ja sam bio na brdu. A da, ja sam mislio da si ti, da to je Falcon. Uzbudio sam se totalno. Aj, dvojicu sam mrknuo, da. Kurta sam opalio, Kurt Russell, da, Harry Maguire. Ekipa se lovi za glavu. Ovo mu ne da loptu, svi slave ko da je gol, jebate. Jer da je njemu dobio bi gol sigurno, ali zapravo... Dobio sam plastik glavu s one doktorske, šta će mi to jebate, koji će mi to pičku materin. A da, ja sam isto dobio neku glupu postu. Jebija.